Kad idemo birat vjenčanicu? Sutra. Baze koje vode prema plaži i latice. Ajme, obožavam. Romantično. Niste vi baš shvatili, mi smo samo plesali. Ništa se nije dogodilo. Ne znam kakve vi insinuacije imate, ali ovo je bilo čisto prijateljski. Mislim, ja sam... provodio sam eksperiment. Da, socijalni eksperimenti. I Erika mi je samo pomogla kao dobra stara prijateljica, jel? No da, to je bilo samo prijateljstvo. Samo prijateljsko, pa da. Ništa, sad kad smo to riješili, ja se ispričavam, morao bi do sanitarnog čuvara brzo dođu. Čuveći kako vrijeme leti, evo. Znaš ti kad smo mi u Kladu išli u srednji? Joj, kad smo žicali ispred Vlade, pa kako da ne. Mogu smo mi para tamo baciti, ali nema zarade ništa. Previše. Se kladiš još tamo? Da. Ja isto. Nekad. Svaki dan. Neko, kad si bio zadnji put? Pa evo, baš sad prije nego sam došao. I stavio Wolfsburg. Stavio sam na PSG, Lovren daje gol. A si stavio Wolfsburg? Stavio sam još na englesku ligu Tottenham. Ne znam. A da, dobro, stavio Wolfsburg. Ne, pa ne igram Wolfsburg. Nisi stavio Wolfsburg? Ne! Nisi stavio na Wolfsburg, je? Čekaj, pa kaj je bilo? Kaj je tulipan, kaj si se zgubil? Užiš tulipan i Nizozemski. Da. Pa kaj je bilo, zaki si tužna? Kako što je bilo, kaj je bilo? Ja Luku volim prvog razreda i on se meni sviđa, a njemu je sve prijateljski, ono. On mene samo vrijeđa. I sad samo ovaj sinus moraš uvrstiti ovu jednadku i to će biti to. Čekaj, Luka, kakav sinus? Pa mislila sam da matematiku radimo. Ajde, samo to uvrsti, molim te. Ma Luka, ti mene zezaš, pa ovo je biologija. Znaš što, nema smisla, stvarno nema smisla. Ne znam, lakiraj nokte, ne znam, radi frizuru, stvarno nema smisla, ja znam ti su mi vrate. Ali Luka, dobit ću jedan. Pa ako je tako suđeno, onda je tako suđeno. Dragi Dnevniče, shvatila sam. Volim ga i ne mogu to promijeniti. Istina je da su mu socijalne vještine jednake nuli i da njegov stil oblačenja izaziva ruganje i kod starijih ljudi. Ali on za mene imalo nešto što drugi nemaju. Njegovo ponašanje prema meni možda ima nekakav razlog, neka viša sila. Ma što ja to pričam? Kod muškaraca ne postoji viša sila. Takav je jer je muško i gotovo. Moram to prihvatiti. Da se bar nešto promijeni.